Inače, ovo što škripi, to sam napisala u jednom komentaru, ali evo da kažem to. Ovo je škripi lanac, dakle, škripa amortizeri na Bruxellovom sedištu. To su kao one starinske opruge, gvozdene, čelične. I to treba poprskati VD-om 40, koji ja nemam. A ne kupuje mi se ona velika bočica samo zbog toga, a ne mogu da nađem malu. Tako da čim budem našla, naravno da ću poprskati. Hvala. Super da vidim prve bicikliste, da stvarno voze sve nešto do prodavnice i tako. Ali danas je subota, da. Tako da očekivano je da će ih biti. I su baš u lošoj kondiciji. Nijedno brdo ne mogu da izvedu. Moj trik na usponima je da ne gledam gde je vrh, samo ispred sebe. Lagano. Da se što manje zadišu. Da držim puls što niže. Evo ga Mirador. Mirador je španska reč za vidikovac i meni se jako dopada jer me onako asocira na čudo kao Mirador, Miracle. Pa lepo je ovo. Zanimljivo, reka ističe iz jezera. Imaju ovih provalija, već sam to videla 2 puta. Sve se čini da je u nivou jezera. Međutim, onda ide neki most i vi vidite da ste recimo 100 metara iznad, 150 i to je ovako strmo. Tako da mnogo mi se dopada to ovdje. Ne znam da li je ovo repa, šta je ovo? Je predivno. Ali sam ja u Kini išla da gledam na proleće tamo, u ovim njihovim regijama gdje stalno pada kiš. Evo sa druge strane, ovo je severna strana jezera. Tu sam na 15 km, 17 km od cilja. Stanem, popijem pivo. Napravim pauzu, svaka slučaj. Ovo je neka poznata plaža. Vidim dole da se sunčaju neki ljudi. Mada nema sunca. Ali dobro. Baš je lepa plaža. Malo da priđem. Ako slušam muziku, bilo mnogo dosadno nešto. Uzbrdo. Bože me sad čuje. I sad onda dug spust 2 km s 3 skoro. I onda ova plaža. Baš je lepo. Baš je super, je. Šljunak. Neverovatno što sve ova zemlja ima, mislim, izlazi, ima znači, Antarktika, Pacifika, onih silnih zaliva, vulkana,
Ima ova jezera ludačka, fenomenalno oko njih. Mislim, to su baš velika jezera, ima ih puno, ima 10-ak sigurno ovih velikih. Sve živo imaju reke, imaju šume, imaju pustinju gore. To su isekli šume, jel? I raskrčili. Baš im je Bog dao onako fenomenalno. Gledaj voda kako je. Prozirno, čoveče. Stvarno je lepa zemlja, mnogo lepa zemlja. Imaju i Ande. Sve imaju. Imaju Atakama pustinju. Sve im dao Bog. Bude malo čupao. Devojka bi prestigla, naravno. Brzinac, piči. Baš se ljubazno javila. Jako srdačno. Ja ne znam, ova ruta oko jezera, obim jezera oko 150, tako mi je rekao Mauricius. Nisam proveravala. Ali to je onako za trening idealno. Ima sad tamo na drugoj, na suprotnoj strani od ove, pre nego što se opet vrati u grad, neki strašan uspon. To mi je rekao i on i drugi neki ljudi koji sam srela. Nešto preko planina, neko ludilo. Inače ovo sve ostalo je manje više gore doliranje onako. Ima uspona, ali nisu oštri. Kakvi su ovo engleski travnjaci? Pritom ovo uopšte nije gajena trava, ovo je normalno ovde. To eto, nečije imanje i obično su konji i krave na takvom imanju i sve je zatvoreno naravno. Ali fenomenalno, mene oduševljava i boja trave i kako je bujna. Sad na ulazu nisam snimala, ali snimat ću kad budem izlazila. Znači sva kola moraju da prođu kroz one dezinfekcije, stoje 3 ova karabinjera, se gledaju u čudu, ne znam što da urade same. Ja ništa, ja kuliram. Prođem između ona 2 spreja mlaza. Kao isprskam se lepo. Gledaj kao u neverici. Nisu to očekivali. Još ja vrištim kao cool, baš je dobro, rashladilo me. Baš da im, da li će ovdje sad naći nešto uopšte. Pošto je vikend, to sam zaboravila. Sad su ljudi došli ovdje na vikend, da izađu negde. Svi ovi iz Osorna, Valdivije i tako. Baš ima puno, vidi se gostiju. Ali dobro, sutra ću onda lakše naći neku kabanju koja prima gost.
kupim 2 vode. Da se ne nešto će napravo. Me samo zanima šta ja mogu da nađem. To ima WC, to je ono što znam. Hostel. Izgleda da radi fer. Abierto, radi hostel. Da, to će sutra. Aha, ljudi čekaju feri, znači to radi feri. Ali nećemo mi to. A sad da li je hostel pojeftiniji ili gore? To je veliko pitanje. Ali sad svi prilazi da vidiš što se dešava. Ljuti su. Srećem pa imaju i tu strujnu ogradu, ne smiju da prijeđe. Inače bi oni nasrnuli na mene. A ovdje nema šanse bilo što da se naći. Katastrofa potpuno. Dođite da se slikamo. Ajmo. Ali nećemo portret. Do kola. Vidi odavde, šta si ovdje došla? Jeste, tako je. O Bože. Šteta, nisam snimila opet. Naletim tu, siđem dole. Neki zastrašujući prolaz mračan. I na nekog mladića naletim sa kućetom i pitam ga da može da se prođe. On priča engleski super. I on mi kaže da, to je prolaz za javnu plažu. Kaže malo je scary, ali je okej. I sad ja ga pitam dobro, ali jer posle 10 nema ljudi i to. Ma kaže, ma kakva to policija uopšte ne kontroliše. Tako da u principu može se očekivati gužva. Zato što je vikend, ali ovo ovdje imanje, to kaže, nije zapravo poluprivatno, jeste i nije, ne znam ni on. U svakom slučaju, ja mislim da ću ja tu forsirati da odem gore negde da se zavučem. Nije meni baš toliko da ja kampujem na plaži koliko da budem na nekom mirnom mjestu, skrivenom. Ali ajde da vidim prvo plažu. Evo im je ovuda neki put izgleda. Zlo ne trebalo i potok, tako da može voda da se prečisti. Dobro, mogu i da vozim ovuda. Da, ja ću se zabudem gore negde, bez greške. Šanse mene da nađe neko. Nadam se. Obično se ispostavi da se ljudi muvaju po najneočekivanijim mestima. Neki park, valjda šta, ušte lepo. Htio da me vodi skroz da mi pokaže, ali se inače vraća odatle. Rekao, dobro, otići ću sam. Ako se ne izgubim sam. Mislim, rezno mi da plaža vodi u vod. To je obal. Kako ludo mesto. Kako javni park, šta?
Svi se ljudi tu dole. Evo kako se umor. Neka kuća tamo. Znači nije dobar pravac. Da stojim ovdje pa da proverim da ne idem skroz dole. Da pa se čuju glasovi. Sad držim kao to. Će klinci da budu, da pikaju lopte, pravi žureve možda. Lepo mesto. Znači ovdje je vlažna ova zemlja, ugiba se pod nogama koliko je mokro. Ne bih ja ovdje. Cool. Baš lepo. Baš lepo. Ne zapamtim za listu ove Ruander. Će klinci da budu, da pikaju lopte, pravi žureve možda. Lepo mesto. Znači ovdje je vlažna ova zemlja, ugiba se pod nogama koliko je mokro. Ne bih ja ovdje.
Wow. Baš lepo. Baš lepo. Ne zapamtim za listu ove Rwandir. Evo, to je što je, tu ću da kampujem. Ne mogu više da tražim. Nemam pojma šta je ovo. Evo, tu iza ovog truta je dovoljno ravno. Ću postaviti ovako šator. Lišće, pa se čuje. Ako neko dolazi, ja zalazi sunce, baš lepo ovdje. Tamo je plaža. Ako me neko pita šta radim ovdje, malo se udaljilo od plaže da mogu da kampujem. Na plaži može, ali mnogo ljudi. Eto, nadam se da će biti dobro ovdje. Nisam baš vidljiva mnogo. Nadam se. Evo, ako ste se pitali zato kako nastaje novi vlog, nastaje ovako. Nisam iznajmila sobu, evo punim baterije, ovdje sam na javnoj plaži. Nadam se da ću imati mir da završim. Hladno je, ruke su mi se smrzle, ono sunce se tek promolilo, iako je 11 i nešto. Mislim da ću tu ostati da kampujem, prošle noći sam kampovala gore u parku, u šumi zapravo. Možda se povučem dole, ono tamo je malo zatvorenije, pošto ovde dolaze popodne odavde stanovnici